Svima ljudi, hvala što ste kliknuli na nove klipi. Danas ćemo snimati Clash of Clans. Znači, ja sam ušao u ovaj server lavovi, to drže moja braća, pa su mi dali kolitera. Pa dobro, neću sada pišem, da me lider ne kikuje. Ovo kreće klan Var, ova će mi sad nešto mi priča, bla bla bla. Bore me mi djoka u to. Wow, ovo je, evo dvada sam sve. Gdje pari indi. Huu, šupri. Čičikić, šta su, šta su. Ja nisam u ovom planu. To jest, kako nisam postavio vojsku? Kao što vidite, sve je full. Dakle, morat ću da ugradim to. Se čekaj da vidim, ja mislim da mogu da kupim još jedan gold storage. Da kupim mortar. Ću kupim mortar. Znači, mortar je kupljen. I ovo mogu. Hoću. Ok. Da mi vrati pare. I na to. Tu. Kliknem tu, dodam 9, 8, 7, 6. Kao što vidite, ja mogu da send mail, edit i sve. Ovdje su tu Stevk Gaming, to jest ja, Tesla Vule, Tesla, on je lider, on mu se pokvario akaunt, pa je on sad ovaj. Tesla, Stefan, Marko, ZTX, Lekić, Energy, Boki, Rome, Geha, Vuk, on je isto moj brat, MB Baby i Major. To je isto moj brat, koji je prvi moj baby. I ako hoćete da uđete ovdje, kucajte samo srb lav i odmah upadate. Znači, i napisali smo za klan. Znači, 50 ovoj. 500 ovih donacije dobija se ovaj, stanite, 500 donacije dobija se Elder, a ja mislim valjda 2000 donacije dobija se Co-Leader. A to kako smo mi dobili Co-Leadera, to su nama braća dala. Da, ironično. Sad ćemo mi u ovoj epizodi da postavimo vojsku samo. Inače, napadnem samo sa barbarijanima. Kao što vidite, trofejčići su malo veći. To sam ja između epizoda nekoliko puta napadao. I nešto posao. Ovo sam isto, ja mislim, namestio. Da li u epizodi ili između, nisam siguran i ja. Ali baza je super ispala. Morat ću opet da je grad. Tih. Čekaj, koliko što se digne, 25.000. A brzo ćemo i mi to da dignemo na četvorku. To da se digne, dobit ću se, dobit ću to. Ja mislim da ćemo mi brzo da napredujemo. Pošto super nam ide. Hoću da pišem da ti. Tiše. To moj brat igra preko Skype-a, pa ovo, malo se derem. PvP, bre. PvP. Ko kaže da PvP nije zahtev? Ko kaže? Taj nije u pravu. PvP je zahtev. GG. Malo osklanjamo da dobijemo koje draguljčiće. I da imam prostora. Na primjer, 10.000. Ja mogu jedinu ovu neku siću malu. U to, daj mi malo XP-a i draguljčiće. Imam ja 6, 3. 3, 2, 1. Evo, narodni nivo, I da vidimo svačiju bazu. I da kažemo svoje mišlje. Prvo Tesla visit. Yeah. Onak kome su ovu. Ne to. Onak kome su baze uništene, ima da odem u CV i da mu pogledamo. Jer znam da su iste. Da, iste.
Ovo što vidite, Crown Castle za VAR, to nije dobro, to mora da se stavi tu. Ne znam koliko snimam, 5 minuta, dobro. Ovo sve je super, ovo, redko ko će da zna da su to ove spring trap. Jesam jednu strelu. GG. Dobro, sad idemo na dalje. Sad idemo u visit. Znači njemu je solidno, baza mu je super. Znači vojska, kako mu je super mu je vojska. Nemo što više nada, nemo da mu kažem. Super baza. Vole, i sad s Tesla, to nećemo da gledamo, pošto je on sad izaš, ne, njemu je srušen account, on nije igra na to. Stefan, zanimljivo. Samo mogu da nađe mapu preko ovog. Pojnici, dobro. Mogu barem da nađe mapu preko online cops mapu. Da se gradi, ne ovo. Ako je lano, neko može da ga probije. Baci nekoliko wall breakera i puko je. Puko? Puko čovjek. Čekaj, sad ću da ti uključim gdje ne hrani. Ču ti, vole. Evo, pogledaj. To moj brat opet. Ja ne hrani. Stefan Marko za, za X. Evo, za ti. Za TS. Pa dobro je za peticu. Sad će šestica. Deveta. Treća. Ovo je drugi. Sigurno se u full ugradio. Ja mislim da može do desetu. Da sedmi je ono? Sedmi, sedmi. Ovo mi je prvi. Ovo mora ubiti. Tiše, molim vas. Ja ne mogu to. Moram samo da prekinem. Da. I nastavljamo. Veliki pozdrav za Wolfa. Na kom kanalu? Pita me. Stevuk. Pa Stevuk Gaming. Da vidimo još koliko, 30. Jedan Draguljčić, 5. Ma neki da život. Okej, dobro. I da napadnemo nekog i završit ćemo ovaj epizod. Tražimo bre nekog ljudskog. Nekog koji ima nešto. Samo. Može ovaj, to moj mi trebaju parice. Aj buda, staviš mu tu. Staviš mu tu. Staviš mu tu. Crown Castle nema. Ovo pustiš sve tu. I eto, gotovo. Vi smo već probili odbranu. GG. Ajde, ajde. A. 50%. Evo 63%. 69%, 75%. 82, 88. To. I to je to, 88. A, sad će, 94. A fora bi bilo 99. Za manje od 2 minute sam ga srozao. I dobro, to je bilo to za epizodu. Vidimo se u sledećoj. Ćao!